Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u Stetoskop. Gost naše današnje emisije je asistent dr. Zoran Grujović, načelnik ortopedskog odeljenja Centra za ortopediju i traumatologiju Kragujevačkog kliničko-bolničkog centra. Dr. Grujoviću, dobrodošli u Stetoskop. Hvala na pozivu, bolje vas naša. Mnogo ljudi strada u saobraćajnim nesrećama u poslednje vreme. Možete li nam reći koji su to osnovni postupci u prvoj pomoći koje bi svako od nas trebalo da zna i kojima bismo mogli da spasemo nekome život? S obzirom da je saobraćajni traumatizam u porastu, odnosno da vlada takozvana epidemija saobraćajnog traumatizma, potrebno je napomenuti par stvari koje svaki vozač, pa i suvozač putnik, treba da zna prilikom saobraćajnih udesa, bilo da se radi o povređenima koji su pešaci ili putnici, vozači, suvozači u vozilu. Ono što je osnovno, to je da ponekad treba proceniti kada treba povređenog ne dirati. A posebno, znači, ako sasvim je drugi pristup kod povređenih gde dolazi, gde su povređeni u svesnom stanju, gde zapomašu, žale se na određene bolove u ekstremitetima, u leđima, u grudnom košu i tako dalje. Kad sam govorio o ovoj prvoj kategoriji, znači treba obratiti posebno pažnju kada se radi kod pacijenata, kod povređenih koji se nalaze u besvesnom stanju, koji ne mogu da vam odgovore šta ih boli. Treba posebno biti oprezan prilikom izvlačenja povređenog iz vozila zbog mogućih povreda, naročito u predelu kičmenog stuba, odnosno kičmene moždine i nekih komplikovanijih preloma ekstremiteta, a tu prvenstveno mislim na takozvane otvorene prelome dugih kostiju, odnosno ekstremiteta. Sam postupak izvlačenja povređenog iz vozila mora da bude vrlo pažljiv, lagan, uz prethodno oslobađanje tela, ukoliko je priklješteno između sedišta, vetrobranskog stakla, vrata itd. Znači, bez prethodnog pravljenja puta za izvlačenje pacijenta, ne treba ga na silu izvlačiti po svaku cenu kroz šofer šajbnu ili na druga vrata, jer vrlo često su kod takvih težih udesa donji ekstremiteti povređenog vozača ili suvozača stešnjeni takozvanom pregradom prednjeg motornog prostora. U drugim, da kažem sad, manje komplikovanim slučajima, kada se radi o povredama gde je povređeni učesnik u saobraćaju svestan i koji kaže da ga boli, da li ruka, da li noga, gde možemo, znači, gde svaki laik može da vidi da postoji deformitet, odnosno, znači, iskrivljena ruka na mestu gde nije zglob, gde postoji možda krvarenje na tom mestu ukoliko je otvoreni prelom, treba vrlo pažljivo prići takvom povređenom učesniku u saobraćaju sa ukoliko, naravno, ukoliko imate osnovni komplet prve pomoći, najjednostavnije će uzeti prvi zavoj, sterilnu gazu staviti, preko rane zamotati i ukoliko ne postoji mogućnost za nekom improvizovanom imobilizacijom, dovoljno je ako se radi o donjim ekstremitetima imobilisati jednu nogu uz drugu, ako se radi o ruci staviti trouglu maramu oko vrata, postaviti pacijenta u sedeći položaj, proveravati njegovo stanje svesti, način komunikacije, da li je orijentisan, da li zna gde se nalazi, šta se dogodilo, da li rekonstruiše događaj i sačekati ekipu hitne medicinske pomoći koja će da nastavi zbrinjavanje. Znači, ipak, ono što bih ja u takvim slučajima preporučio, treba ipak biti kritičan i ne zaletati se odmah po momentu događanja udesa da se pruži pomoć. Znači, ipak treba prvo pogledati, osmotriti, pa onda prići sa prave strane i biti svestan svojih mogućnosti da se povređenom pomogne. Kako laik može da proceni kome bi od povređenih trebalo najpre da posveti pažnju i pruži neophodnu prvu pomoć? Pa znate, stari je običaj, to je još iz, što kažu, iz ratne hirurgije, kada smo učili, kažu, kada čujete povređene da kukaju, da jauču, kaže, njih pustite, pa prvo priđite onima koji se ne čuju. Znači, upravo ono što sam malo prepomenuo, to se radi o pacijentima sa težim povredama, koji su u besvesnom stanju, koji jednostavno ne mogu da skrenu pažnju na sebe, odnosno na težinu svojih povreda. I tu zaista
je potrebno veliko iskustvo, počevši od srednjeg medicinskog kadra, govorim kad se radi o zdravstvenim radnicima, pa i kasnije lekarima i specijalistima, da se odradi kvalitetna i pravovremena trijaža. Znači, moj je savet da prvenstveno treba prići ljudima koji su u besvesnom stanju, proveriti ono što sam pomenuo, put izvlačenja iz vozila, pa tek onda lako je pomoći ljudima koji su svesni, koji možda sede na kolovozu ili su možda krvavi, to deluje strašno na prvi pogled, ali moj je savjet prvo pomoći onima koji ne zapomažu, pa tek onda ovim drugima koji su u svesnom stanju i mogu da kažu o kakvim se tegobama, odnosno povredama radi. Jedna od uvek aktuelnih tema u ortopediji i traumatologiji je i prelom vrata butne kosti, narodski rečeno prelom kuka. Naročito kod starijih osoba, mada ni mlađi ljudi nisu pošteđeni ove povrede, pogotovo u ovim zimskim mesecima. Šta nam možete reći o ovoj karakterističnoj povredi? Povreda gornjeg okreka butne kosti, odnosno, kako što ste pomenuli, prelom vrata butne kosti, je vrsta povrede koja dominira kod starijih ljudi, nešto češće kod žena nego kod muškaraca, naročito kod žena nakon perioda menopauze, kada dolazi do osteoporoze, razređivanja kostiju, ide banalan pad koji je najčešće u kući, ispred kuće, u dvorištu, da li se sapletu, da li imaju neke druge probleme, recimo da li su to kardiološki problemi, aritmije, zatim nesvestice različitog porekla, da li bilo da se radi o visokom pritisku, o bolesnicima koji boluju od dijabetesa, šećerne bolesti i tako dalje. Znači, postoje neka druga oboljenja za koje pacijenti kažu da me nešto me je zanilo i ja sam pao. Znači, ne mora uvek čovjek da padne bukvalno da se saplete ili da ga neko gure. Znači, desi se sasvim banalno da se blaga nesvestica završi padom, a kasnije se utvrdi da je došlo do preloma kuka. Taj problem sve više i više dominira i u svetskom zdravstvu. Načini lečenja se vrlo često menjaju, nove operativne tehnike se uvode, novi implantacioni materijali se uvode, sve u cilju da takve ljude koji su najčešće u sedmoj ili osmoj deceniji života što pre hiruški izlečimo, zatim rehabilitujemo i vratimo u svakodnevne aktivnosti koje su, da kažem, odgovarajuće njihovom starosnom dobu. Ranije su takve povrede lečene neoperativno, takozvanim koštanim trakcijama, ili što naš narod kaže stavem u teg. Znači, koštanom trakcijom ležalo se 6 do 8 nedelja, dolazilo je do mnogobrojnih komplikacija, bilo tromboembolijskih, bilo do otvaranja rana usled dugog leženja, upala pluća, urinarnih infekcija i tako dalje, tako da bi neka druga, znači sekundarna oboljenja, praktično bila letalna po povređenog. Zato za mnoge, recimo i lekare, je čudno kada kažemo da je prelom vrata butne kosti vitalna indikacija. A vitalna indikacija, znači, spašava se život. Na izgled je neobično da je prelom treba operisati da bi sačuvali život, ali to je zaista tako, tako se tretira i u svetu i kod nas, i cilj nam je da što pre uradimo, znači preoperativnu pripremu, pripremimo pacijenta za hiruški zahvat, operišemo, a već posle 2 dana praktično započinjemo osposobljavanje za hod uz pomoć štaka i, što se kaže, ide dalje rehabilitacioni tok. Znamo da su starije osobe podložne češćim frakturama, odnosno prelomima, naročito kod žena u menopauzi. Objasnite nam uzrok ove pojave i koja bi bila njihova prevencija. To je danas vrlo aktuelna tema, čak aktuelnija više nego možda ikada pre. Čitavi timovi se prave i u svetu i kod nas, gde učestvuju recimo ortoped, ginekolog, endokrinolog. Znači, da bi se propisala odgovarajuća terapija koja bi prevenirala pojavu osteoporoze, a ukoliko je već došlo do pojave osteoporoze, da se sprovede terapijski protokol za lečenje takvog stanja koje može da rezultira kod
traume, kao što smo pomenuli, prelamom u predelu kukova najčešće, zatim kompresivne frakture, odnosno prelomi pršljinskih tela itd. itd. Smatra se da ukoliko su osobe, mislim na ženske osobe, u mlađim godinama bile aktivnije fizički, da će stepen osteoporoze u periodu menopauze biti znatno manje izražen i imaće znatno manje šanse da usled nekih možda banalnih trauma ili nekih padova dođe do ovako teških povreda. Napominjem da su sve ove povrede jako teške, dugo traje njihovo lečenje, dosta dugo traje rehabilitacioni tretman, mnoge osobe i psihički teško to podnose, teško se mire, jer uvek vezuju period kada su se kretale, kad su bile samostalne, bilo da se radi o nekom poslu, bilo da se radi ukoliko su starije, recimo u 7. 8. 9. deceni, da mogu da odu do WC-a, do kupatila, da ličnu higijenu vrše, dosta teško to podnose, tako da to ima i neke druge posledice nakon završenog hirurškog lečenja. Jedna od najvažnijih stvari u medicini je da se bolest utvrdi na vreme kako bi se primenilo odgovarajuće lečenje. Vrlo često ljudi, međutim, iskomplikuju svoje stanje odlazeći i poveravajući svoje lečenje osobama koje se bave alternativnim načinima lečenja, a vama se javljaju tek nakon izvesnog vremena kada je bolest već možda iskomplikovana. Kakav je vaš stav ovim povodom? Treba imati u vidu da je ortopedija, kaže sad i traumatologija, nastala, odnosno prvi, da kažem, vidari, lekari su počeši raznoraznim manipulacijama, raznoraznim improvizovanim imobilizacijama, melemima i tako dalje. Praktično, kad se nije znalo da postoji lekar, lečili određene prelome. Od kako je sveta i veka, od kako je ljudi, bilo je preloma i bilo je na neki način lečenja. U Kini, recimo, i dan danas u Pekingu postoje dva načina lečenja. Jedan je koji je manji, što je za nas svako malo neobično, možda trećina, ne više, gde se sprovodi standardna, da kažemo, zapadnoevropska medicina, dok onaj drugi veći deo sprovodi se ta takozvana tradicionalna medicina. Tako da je to za nas neobično, a kod njih je to sasvim normalno. U čemu je problem kod nas? Kod nas je problem u tome što vrlo često kod nekih težih stanja, odnosno govorim sad konkretno o oboljenjima, kada se radi o urođenim išašenjima kukova kod dece, roditelji nakon prvog pregleda deteta od strane ortopeda ili dečijeg hirurga, kada saznaju da im dete boluje od takozvanog razvodnog poremećaja kuka, da se možda planira eventualno neka hiruška intervencija, dolazi do panike u porodici, straha i okreću se leđa lekaru, traži se neko drugi ko će im reći da to u stvari nije tako strašno, da to može pod navodnicima da se namesti, da se vrati, odgovarajući malo utegama i tako dalje, i onda vrlo su prijemčivi za tu priču. Šta se događa? Prolazi vreme koje je kod takvih stanja jako bitan faktor i kada prođe 5, 6 ili 7 godina, onda ona hiruška intervencija koja je možda bila manjeg obima i manje ekstenzivna već nije indikovana, sada treba da se rade neke druge hiruške intervencije i to tako, kažem, javlja se taj začarani krug, dete jednostavno je imalo veliki takozvani fond izgubljenog vremena, mada taj termin koristimo kod tumora, znači dosta je vremena izgubljeno, mora sasvim na drugi način da se rešava, koji je mnogo teži nego što bi bio prethodno. Što se tiče traume, takođe se događaju raznorazne iščašenja, recimo ja sam imao slučaj gde je devojčica 10-12 godina imala iščašenje lakta, vođena je kod čoveka koji je to namestio, rekao roditeljima to je namešteno, oni su otišli kući, posle par dana je uočeno
ili nedelja da dete i dalje drži lakat u nekom poluopraženom stanju, da ne može da savije. Kada se javilo ambulantu, urađeno je klasično rentgenografsko snimanje, utvrđeno je da je lakat i dalje iščašen i to je dete već unapred osuđeno da bude invalid. I pored uspešnog hirurškog lečenja, određeni obim pokreta je ograničen, odnosno bit će ograničeno ili savijenje ili opružanje, odnosno to sam kažem, dete će imati lakat vrlo ograničenog obima pokreta. Druga varijanta je kod preloma, gde takođe idu da se to namesti i tako dalje i tako dalje, onda opet se dolazi u bolnicu, snima se, utvrđuje se da je prelom, ono što na izgled deluje banalno kao postavljanje gipsa i mobilizaciju, u stvari lek izbora nakon nameštenja, ili kako mi kažemo repozicije preloma, stavi se odgovarajući gips i mobilizacija, praktično još dok je u bolnici bolovi prestaju i lečenje ide svojim tokom. Ono što bih ja napomenuo to je da kod takvih ljudi koji verovatno da imaju nekog dara, idu ljudi, da kažem, svih stepena obrazovanja, svih klasa, od, što kažem, od seljaka do profesora univerziteta, tu razlike nema. Znači, neki su prvo išli kod nadrilekara, pa dolazili u bolnicu, neki su dolazili u bolnicu, pa im nije pomogao. Ja kažem, nekad ortoped, nekad neurohirurg, nije bitno, pošto najčešće radi o povredama, oboljenjima u predelu leđa i tako dalje. Išli su samo možda različitim smerom. Ono što pokušavao sam u stvari da protumačim, nekad razmišljao sam zašto je to tako, jedan, kad se radi konkretno o nekim sindromu bolnih leđa ili lumbalnom sindromu, bio sam svedok jednom prilikom u Beogradu još za vreme specijalizacije, kada je profesor Butković pregledao jednu ženu na određen način, određene testove, sve je izveo i tako dalje, gde je žena koja je unešena nakon toga prohodala. Normalno to su klasični manevri poznati u ortopediji, žena je ustala, ispravila se i bila je uplakana od sreće. Na to je on komentarisao, evo ovako to radi Steva Mirijevac. Tako da svaki grad ima svog Stevu ili ne znam već znate koga, nije to ni bitno. O čemu se radi? Postoje različita stanja sa vrlo sličnom simptomatologijom. Lekar, ortoped ili neurohirurg, svi mi znamo koji su to manevri ili nekad ih zovemo ili testovi koji mogu da se izvedu. Kod određenih stanja sa tim manevrom, ukoliko se radilo o takozvanoj diskus herniji, da je došlo do prodiranja delova diska između pršljenova u spinalni kanal, vi tim manevrima možete da napravite da ta kompresija bude još i veća. E to, ljudi koji to nameštaju, oni to ne znaju i onda nemaju čega da se plaše. Mi što znamo šta možemo da napravimo, mi to se i ne usuđujemo da radimo, nego idemo linijom diagnostikovanja, radiografskog, kompjuterizovane tomografije, sada se radi magnetna rezonanca i tako dalje, i ako je potrebno, ide se na hirurško lečenje. Kod ovih drugih stanja, gde se radi o takozvanom okoštavanju najčešće slabinskog dela kičme, i gde postoje, znači, mali, mi to zovemo osteofiti, znači delovi kosti koji su nastali posledica okoštavanja blizu otvora, da izlaze nervni korovi iz kičmenog kanala, tu kod određenih manevara ili, što se kaže, čupanja pršljenova, dođe do jednostavnog pomeranja i oslobađanja nervnog korena od direktne kompresije tog, mi zovemo ga osteofita, znači okoštalog dela pršljenskog luka. Tako da kažem, sve to, mislim da pokušavao sam sam sebi da to objasnim, jedino ono što nisam prihvatao to je da u određenim situacijama postoje ljudi koji će reći upreli su ti se ligamenti pa sam ti raspleo ligamente. To onako malo nas vređa, upravo ta priča, ali normalno to ima pravo da kaže čovek koji nije zdravstveni radnik. Može tako da priča. Nama je to ovako malo neverovatno da se, kažem, ljudi raznoraznih ili što kaže raznoraznog intelektualnog statusa i stepena obrazovanja primaju na takve priče, ali
šta je tu je, dokle, od kako je sveta i veka, toga će biti i pre nas i posle nas, tako da tu treba naći razumnu meru. Ono što je možda za nas ovde interesantno, to je da su možda pre 15 godina dolazili u bolnicu, pa su posle toga išli da im se to uradi negde kod nekoga, a danas je, to sam primetio zadnjih možda 70-80 godina, je malo situacija drugačija, pa oni koji su prvo išli tamo završe kod nas, što mislim da je možda bolja varijanta u celoj ovoj priči. Nadam se da ćemo ovim našim razgovorom uspeti da gledalcima koliko toliko pojasnimo moguće opasnosti slepog verovanja u tradicionalni način lečenja. Koji bi bio vaš stav ovim povodom? Ne znam, da, nisam, nadam se da nisam bio mnogo isključiv kad je pisanju ta alternativna medicina iz prethodnog ovog odgovora. Alternativna medicina, mislim da svakako i što je u ekspanziji takozvana tradicionalna, bilo da je južnokorejska, kineska i tako dalje medicina, mislim da svakako ima svoje mesto.